To on je već. To ne znam. Gol ti je zabio. Kako se gradi. Je, zdravi. A sad je tamo za uzet. Tu gore. Ne da mi se, budemo na veći. Pa je. Ne čujete. Pa je. Pa jesmo. Doktora? Ne, nismo. U ponedjeljak je. Što brani? Je, nema takav. Tu je zlatno. Brani. Normalno da neću sve poraz, ne razumijem. Lob, za malo. LS, ajde proći. Ti braniš, ne igraš ti aktivno. Tu dođi. Bravo.